Povodom međunarodnog praznika rada, politička platforma Solidarnost pozvala je sve radnike da im se pridruže 1. maja u 12 časova na trgu Nikole Pašića, odakle će krenuti u protestni marš Solidarnosti. Više detalja čućemo od reporterke Dana Uživo, Marije Komazec. Marija, s kojom porukom su radnici pozvani na marš Solidarnosti? Tanja, s porukom da zajedno treba da se bore za bolji položaj i za prava svih zaposlenih u Srbiji. Zbog toga su ih pozvali da 1. maja prošetaju sa njima Beogradom. Pozvali su ih u takozvani marš solidarnosti. Neki će 1. maj proslavljati u prirodi i uz roštilja, neki će protestovati. Ali zašto baš marš solidarnosti? Čućemo od Marka Miletića iz platforme Solidarnost. Dobar dan, Marko, hvala što govorite za N1. Zašto marš solidarnosti? Pa pre svega želimo da se okupimo sa porukom mira. Dakle, jasno je da rat koji trenutno traje, ni bilo koji drugi rat, dakle, nije prijatelj radnicima i radnicama. Ratna razaranja, dakle, ne utiču samo na one koji su direktno pogođeni, nego već se ova kriza prenosi na sve druge radnike i radnice širom sveta. Dakle, imamo privrednu, imamo ekonomsku krizu i svi će to osetiti. U tom smislu, radnici širom sveta će marširati 1. maja sa porukom mira. To je prva stvar. Druga stvar, naravno, je da ne smemo zaboraviti katastrofalan položaj radnika u Srbiji. Nedavno smo videli pogibiju 8 radnika u rudniku Soko i to nije bila poslednja nesreća koja se desila. Imali smo, čini mi se, već juče ili nakon nekoliko dana, dakle, smo imali pogibiju radnika u Boru. Država ne reaguje na takve stvari, nikada niko nije kažnjen. U Srbiji prosečno godišnje, jednom nedeljno, jedan radnik izgubi život. Mislimo da su to stvari koje moramo da adresiramo. Naravno, izvolite. Prošle godine je 70 radnika poginulo na svom radnom mestu. I početak ove godine takođe beleži veliki broj pogibija radnika. Zašto se ne reaguje? Ne reaguje se zato što država stoji na strani poslodavaca. Dakle, i ne želi ništa da učini da zaštiti radnike, da pojača inspekciju rada koja bi morala da ima više izvršioca i ti ljudi bi morali čak da budu i bolje plaćeni, da bi bolje izvršavali svoj posao i na kraju da bismo dolazili do toga da se nesavesni poslodavci koji ne poštuju pravila zaštite na radu kazne. Dakle, mi imamo situaciju da država žmuri na takve stvari, a da su radnici konstantno ugroženi i stalno imamo, dakle, kao što ste rekli, te katastrofalne statistike koje su vrlo, vrlo poražavajuće. Dakle, moramo učiniti nešto da se izborimo za bolju bezbednost i zdravlje na radu i da pritisnemo državu da više učini u tom pravcu i da se poštuju ta pravila. Minimalna cena rada, odnosno minimalna zarada u Srbiji je 35.000 dinara, a minimalna potrošačka korpa 42.000 dinara. Šta je bitno uraditi kao sledeći korak? Sindikati su rekli da će tražiti povećanje minimalne zarade. Mislite da će doći do toga? Ja bih na to samo dodao da statistike pokazuju da radnici u Srbiji rade najviše u Evropi. Dakle, oni ne samo da rade najviše u Evropi, nego su ujedno i među najmanje plaćenima. Vi ste pomenuli da je minimalac 35.000 dinara. On nije dovoljan ni za pokrivanje minimalne potrošačke korpe. Ono što mi predlažemo jeste da se u statistike i u proračunu unese princip plate za život, kako bi smo zaista išli ka tome da zarada koju ljudi ostvaruju bude dovoljna za ono što je jedan pristojan i dostojanstven život ljudi. Trenutno ta zarada je daleko, daleko iznad onoga što je minimalna zarada, ona je daleko i od onoga što je prosečna zarada i moramo imati u vidu, dakle, da kako bismo vršili, dakle, pritisak i kako bismo se približavali toj cifri koja je trenutno negde oko 100.000 dinara, što je dovoljno za jedan dostojanstven život, dakle, to je plata za život, kako bismo se tome približavali, moramo konstantno da vršimo pritiske da bi se menjale prosto način i uopšte proračuna i razmišljanje o tome šta je ljudima potrebno. Zar se ne vrši pritisak već dovoljno? Čini mi se da poslednjih 30 godina, dakle, vlasti u Srbiji su vrlo antiradničke i taj pritisak očigledno ne postoji. Dakle, on se pritisak na radnike, odnosno politike koje idu u pravcu poboljšanja nekakve privredne klime i poslovne klime su pogotovo zaoštrene tokom vladavine Srpske napredne stranke. U tome nema mesta za radnike i niko, dakle, ne vodi računa o tome šta je zaista potrebno ljudima. Vlast
ima u vidu samo to šta je potrebno kompanijama, pre svega stranim kompanijama, kakvi su njihovi profiti i tako dalje, a slabo se obazira na to da li ljudi mogu da uopšte žive, prežive i da li su uopšte sigurni na svojim radnim mestima. Vi ste politička platforma i okupili ste se pod parolom Marš solidarnosti. Ko vas još podržava u tome, pošto će sindikati, neki će protestovati u Beogradu, neki će van Beograda? Koje su još vaše poruke, oko čega se još okupljate? Prvomajski marš koji organizujemo, politička platforma Solidarnost organizuje zajedno sa partnerima iz koalicije Moramo. Mi ćemo se ovde okupiti u nedelju u 12 sati i ovde će biti sindikat Nezavisnost, u tom smislu ćemo mi podržati njihov program, zatim ćemo nastaviti u protestnu šetnju do Trga Slavija. Poruke koje želimo da pošaljemo jeste pre svega da pozovemo sve ljude da nam se pridruže u borbi za ono što je potrebno ljudima u Srbiji da bi imali dostojanstven život i rad. Mi smatramo da su to plate za život, kako bismo mogli dostojanstveno da živimo, smatramo da je to kraće radno vreme, kako bismo imali više vremena za sebe, za svoju porodicu, za prijatelje i smatramo da je to sigurno zaposlenje, odnosno kako bismo se svi osjećali sigurnije na našim poslovima i sa našim ugovorima i kako bismo mogli normalno da živimo. Koje izmjene zakona još potrebno odraditi da bi se ovo promijenilo? Zakon o bezbednosti na radu je menjan nekoliko puta. Menjala se minimalna cena rada koja je sada ponovo nije dovoljna. Tako reći, ona cena rada minimalna koja je usvojena za ovu godinu kao da nije usvojena zbog svih ovih poskupljenja. Šta sve treba država da uradi? Pre svega kada pričamo o radničkim pravima, dakle potrebno je promeniti zakon o radu. Sam zakon o radu je izuzetno antiradnički i to on nije čak usaglašen ni sa evropskim konvencijama, sa konvencijama Međunarodne organizacije rada i ni na koji način ne čini išta dobro za radnike. Čak ni oni minimumi koji tamo postoje se ne poštuju, o tome smo malo pre pričali. Dakle, potrebno je menjati sistem iz korena i potrebno je na drugačiji način uopšte pristupati pitanju rada i boljitku života ljudi, pre svega kako bismo imali jedno društvo u kome želimo da ostajemo, da živimo, da radimo i da ga razvijamo. Jedni slave, a drugi protestuju. Šta se zapravo onda, šta drugi deo građana slavi 1. maja, svi oni koji se okupljaju i proslavljaju? Sumnjam da iko nešto slavi, ali je sasvim razumno da ljudi imaju želju, dakle, kao što smo rekli, ljudi u Srbiji rade najviše u Evropi i sasvim je razumno da imaju želju da kada imaju slobodan dan da ga iskoriste sa svojim porodicama i prijateljima. Ne smemo to osuđivati, moramo to razumeti, ali je potrebno i da uvek ističemo da, dakle, situacija zaista nije dobra i da kada god možemo, izađemo na ulice, kažemo naš stav i kažemo da smo spremni, da možemo i da želimo da se borimo za nešto bolje. Najave ekonomista, odnosno procene, mogu tako da kažem, jesu da će inflacija u Srbiji do kraja godine nastaviti da raste, te prognoze važe i za čitavu Evropu i svet. Pa kakav će onda biti položaj radnika? Svakako neće biti bolji. Dakle, pominjali smo minimalnu cenu rada koja mora da se koriguje. Dakle, minimalno je da ona dođe do onoga šta je minimalna potrošačka korpa. Pitanje je sada, dakle, da li će postojati politička volja, sumnjamo da će od strane vlasti postojati politička volja, dakle, potrebno je sindikati da učine odlučujući korak i da konačno, dakle, zahtevaju ono šta je minimum i da ne pristaju na nešto, na, kako da kažem, nekakve male korekcije, zato što one zaista postaju nedovoljne, kao što ste rekli, inflacija je već pojela ono šta je minimalac, poješće i ono šta je prosečna plata, dakle, potrebno je vršiti veći pritisak da bismo došli do nečega šta je pristojan život. Da li ljudi u Srbiji znaju kako živi taj radnici, kako žive i da li su solidarni, pošto ste rekli da ste pozvali sve da vas podrže? Ljudi u Srbiji svakako znaju da ne žive dobro i mislim da to svako osjeća svakodnevno na svom džepu, jeli? Da li su solidarni? Ja mislim da jesu solidarni. To ne znači naravno da će ljudi uvek izaći na svaki protest, ali mi možemo na sve strane vidjeti da se ljudi solidarišu jedni sa drugima. Dakle, svaki put kada se desi neka nesreća, kada se desi neka prirodna katastrofa, ljudi su tu da pomognu jedni drugima, ljudi su tu da protestuju kada se dešavaju neke velike stvari koji pogađaju i izaći će na ulicu. Viđali smo to poslednjih godina. Tako da ja ne sumnjam da postoji solidarnost. Pitanje je samo, dakle, da li ćemo se organizovati, na koji način ćemo se organizovati i kako ćemo tu solidarnost ili pretočiti u neku vrstu političkog pritiska kako bismo zaista menjali naše društvo. Imamo
imamo s jedne strane dakle, poslodavce, s druge strane predstavnike radnika, odnosno sindikate koji se sastaju u socijalno-ekonomskom savetu i negde nikako nisu uspeli da sada nađu zajednički jezik, a država uvek ta koja presuđuje. Da li sindikati su osuđeni da moraju da prihvate ono što na kraju predloži neko od predstavnika poslodavaca? Sindikati svakako nisu osuđeni na bilo šta. Dakle, sada pitanje je... Da li to ono bolje išta nego ništa, eto tako da se izrazimo? Do sada smo mogli da vidimo dakle, da sindikati jeli, prihvataju, često prihvataju ili prosto nemaju snagu da izvrše veći pritisak. Nažalost, kod nas su zakoni takvi da su od sindikata učinili dakle, izuzetno slabe organizacije i jako je mali manevarski prostor sindikatima zapravo da deluju po zakonu, a da uspevaju da učine neke promene. Ipak, dakle, sami sindikati su dužni da na neki način učine određene pritiske i doprinesu jeli, promeni zakonodavstva i svega kako bi došli u bolji položaj. Naravno, na sindikatima i da organizuju što veći broj ljudi, da imaju određenu masu koja može vršiti pritisak. Ne treba to da rade sami sindikati, nigde to ne rade samo sindikati. Sindikati moraju da sarađuju sa političkim organizacijama, sa organizacijama civilnog društva, kako bismo svi zajedno jeli, uspeli da izvršimo taj politički pritisak i iznesemo neke promene. Hvala što ste odvojili vreme za televiziju N1.